Дали si i kada primetio da fudbaleri nikada ne grade ogromne mišiće? Mnogi misle da to rade namerno da bi bili brži i fleksibilniži, ali razlog je potpuno drugačiji. Kada pogledaš tela mnogih fudbalera, vidiš da oni obično imaju veoma malo mišića i veoma malo telesne masti. Postoje neki izuzeci, kao što je Adama Traore, gdje fudbaleri imaju mnogo mišića, ali većina ih nema. I za većinu njih postoji razlog za to. Manje mišića na telu ima mnogo prednosti za fudbalere. Mogu bolje da se kreću na terenu i da brže trče. Umeraju manju masu i zato imaju bolju izdržljivost. Ali kako uopšte završi sa tako malo mišića? Mnogi misle da prate posebnu dižetu i neki to zaista rade, dok se drugi loše hrane i ipak izgledaju tako mršavo. To je zato što na treninzima ne rade tipičan bodybuilderski trening i ne dižu veoma teške tegove, dok njihov fudbalski i lagani atletski trening troši mnogo kalorija i masti. I uz uravnoteženu ishranu na kraju izgledaju tako atletski. Većina